Dragi poštovani gledalci, ovo nije život u trendu, ali naša večerašnja gošća živi život u trendu. I zbog toga smo morali doći u Splendid. Snežana, kako ste? Šta radite? Hvala na pitanju. Odlično, evo pravi život u trendu, šta reći, u ovom divnom hotelu, na ovom divnom primorju gde je sve tako nekako elegantno prošlo, da ti kažem, baš sam prijatno iznenađena, prilično urbana atmosfera i što se muzičkog izbora tiče i što se tiče nekako ljudi, svi su se sredili, tako da mogu reći da je ova nova godina na Budvanskoj rivijeri stvarno protekla u trendu. Opravdali su stilom vaše očekivanja. jeste, dopao mi se i taj koncert klasične muzike 1. januara, to je baš dobro, i taj novogodišnji program sa bijelim dugmetom, sa parnim valjkom, sa Tonijem Cetinskim na trgu, mislim, to je sve zaista baš proteklo nekako elegantno i na nivou koji je možda iznad onoga što bi u Srbiji. Kod nas su obično narodnjaci, ti koji, mislim, čast narodnjacima, ali nekako iz nekih ranijih vremena se sećamo da je većina naroda ipak obožavala neku drugu vrstu muzike, a narodnjaci su bili rezervisani za neke posebne prilike, nekih veselja, zabava i tako nekakvih svadbi, ispraćaja. Inače, ja i Snežana smo se sreli 31. i Snežana me i prva čestitala novu godinu. Poruku neću otkriti. Kakva je vama bila 2014. Znaš šta, evo, najvažnije je da se ta 2014. srećno privela kraju. Pre svega, na veseo način sam je nekako privela kraju proslavom 20. godišnjice moje emisije, tako da sam imala zašto da budem nekako i zadovoljna svojim životom i nekako da podvučem crtu i da kažem, ok, svaka čast samoj sebi, jer obično čovek sebi najstroži kritičar i kada sebe gledaš 20 godina, a ja snimam emisiju i montiram je, uvek si jako samokritičan i kad ne dođeš pogledaš, o Bože što je ovo dobro, nego samo gledaš, loviš, znaš ono, ja, ovo je moglo da bude bolje. Tako da, u principu, meni je to dobro prošlo, počelo je dramatično, išla sam na operaciju u Essen, tačnije na jednu intervenciju na krvnom sudu koji mi je bio krajem 2013. Se zapušio. Imala sam neki problem koji se srećno, eto, počelo je zapravo dramatično, taj sam početak se dobro završio, ja sam nastavila da živim normalno, bilo je tu nekih emotivnih turbulencija, ali mora čovek tako da prođe kroz takvu jednu situaciju, ne može da prođe veselo i ono, bez nekakve tuge i nekakvog preispitivanja, ali to je sve za ljude, to je sve potpuno normalno i ja sam sada super. Evo, 2015. svi se nadamo najboljem. Snežana, izvini, molim te, Bože, samo ja sam ipak TV voditelj. Mene je teško prekinuti. Snežana, poslednja pjesma koju je Jelena Rozga otpjevala u 2014. godini bila je Neverna ljubavi, što smo se rastali. Nekako, srećom što je nije otpjevala u 2015. Ono... Jeste, znam da si me ti ono leto sa onom našem glamuroznom intervju na Gliseru pitao koja bi bila moja pesma. Ja sam rekla Girls Just Wanna Have Fun i to je tačno, devojke žele se zabavljati, ovo gore i moja čerka koja sada, pošto sam ja pre nje izašla iz sobe, ona je izašla u mojim čizmama na štiklu, pa eto toliko o tome kako se mi devojke provodimo na visokim potpeticama, a to nevjerna ljubav i to neka ostane. Pa srećom, ja kažem, dobro je što nije 1. januara već to otpjevala. Što bi rekla Scarlett O'Hara, sutra je novi dan, a danas je već sutra, znači danas je već novi dan. Uveliko smo u 2015. a čak su i političari obećali i u Srbiji i u Crnoj Gori da će 2015. biti bolja. Pa se mi tome i nadamo. Vjerujete li mi političanima? Evo ovako, da vam daju... Naravno da verujem. Snežana, da vam daju vlast na jedan dan. Šta biste promijenili ovo 2015? Ja, Bože, postavljaš mi filozofska pitanja. Pa da, moramo malo da vas vidimo i kao... E, vidi, da si mi dao malo vremena da se spremim za ovaj odgovor. Ali možda ključna stvar, evo, jedna jedina ključna stvar. Pa čekaj, 2015. je tek počelo, šta imam da menjam. Ne, prvo, znaš kako, promenila bih odnos prema radu. Malo bih shvatila da svi moramo više da radimo i na sebi i oko sebe i zaista mislim da mi nekako svi i Srbi i Crnogorci imamo prilično slabe radne navike. Slažem se i da nam je tranzicija uticala na sve to i da se nekako mnogim ljudima učinilo radio, ne radio, svirati radio, radio manje ili više, ali nema više tog vremena da se radi za društvena preduzeća i da ti dolaziš na posao da piješ kafu. Tako da pre svega bih
pošla od sebe, odnosno da svako od nas krene iz svog života i da proba da bude što bolji, što efikasniji, da se usavršava. Mislim da je glavni problem, znaš, nas svih ljudi, pojedinaca u našim ličnim životima, što se nedovoljno usavršavamo. A čovjek se uči dok je živ, ne moramo mi da završavamo fakultete dok smo živi, ali moramo se usavršavati da nam sve bude bolje, da budemo brži u obavljanju svega i samim tim će nam ostajati više slobodnog vremena za zabavu i razonodu. Vremena i za ljubav, nadam se, će biti u 2015. Boga mi, Crnogorci su zgodni momci, morate priznati. Vidim kako vas gledaju. Božo, sve ti vidiš. Sve ja vidim. Boža, omiljeni novinar svih velikih zvezda od Severine do Jelene Rozge. Pa i moj. Kad ti kažeš da me tako gledaju, ja onda moram dobro da se osjećam. A ne, stvarno su Crnogorci zgodni momci. Zaista, mislim, ako bi se, sad kada nisam udata, nekako više posmatram muškarce oko sebe, stvarno. I ovaj, ovde u Crnoj Gori je genetski materijal fenomenalan. Sad izvinite što tako moram da kažem, ali ljudi su stvarno lepi, muškarci i žene. I sad pohvalila bih se da i ja imam crnogorske krvi, jer ipak su Dakići i Crnogorci. Tako da, mislim, nadam se da nešto iza mene preteklo. Jeste sigurno. I na kraju ovako, život u trendu teče i dalje, bez prekida, 2015. godina. Vidi, život u trendu se ne prekida već godinama. Ne može da se prekida. Neki put je to veliki zahtev. Ja kažem, čoveče, ja ceo život mi prođe u nekom spremanju. Jer, znaš, ono, spremaj se da snimaš, spremaj se da ideš na ovakve mesta i tako dalje. Ali, s druge strane, bolje da se spremaš za nešto tako nego da ti da ne voliš svoj posao i da ga provodiš u nekoj mračnoj prostoriji ili u nekoj... Mislim, ljudi, ima zaista ljudi koji svoj posao jedva obavljaju jer su im uslovi teški, njima nije lako, ali ja moram da kažem da eto, puno radim, puno sam radila u svom životu, ali isplatilo mi se, tako da ja mislim da se svaki trud isplati i ne bih želela puno da ti uozbiljim ovo novogodišnje izdanje, ali ja sam zapravo jedna ozbiljna žena i ja uvek nekako o svemu razmišljam jako ozbiljno. Pa tako smatram da svi treba, moramo svoje živote uzimati za ozbiljno, naprosto nikom nije lako, ali mislim da najmanje treba da se žalimo mi koji smo nekako u poziciji da ipak živimo nadprosečno i da nam naš posao i naš život pruža zaista puno lepih trenutaka i ja ni na što ne bih mogla da se požalim, jer što bi rekla u Petrinom vencu, da citiram samo sebe iz intervjua za Hello, što bi rekla Mira Karanović, sve što sam želela, to sam i imala. Ali zaista ja sve što sam želela, to sam se puno potrudila i zaista sam većinu toga sama ostvarila i neka to bude poruka za 2015. Trudite se ljudi, radite na svojim ciljevima, neka oni budu realno postavljeni, nemojte od sebe očekivati nemoguće pa da se posle frustrirate i da ste nesrećni, ali stvarno ako radite na svojim ciljevima, vrlo je verovatno da ćete ih i ostvariti. Hvala puno. Hvala tebi.